Molim? Opalim te golim. Ej, kaj je sad ovo? To sam ja, Fićo. Ko ja? Pa ja. Fićo! Pa Fićo, di si? Kaj ima? Moraš se opet prijaviti na video star. Kaj opet? Pa da, ako nećeš letiš van iz džumbusa. Letim van iz džumbusa. Da. Kaj pričaš ti lik? Daj me, nemoj ono. Najozbiljnije. Kaj sad opet moram raditi neke montaže? Kaj? Ne moram raditi montaže jer svi rade montaže. Trebam biti originalan na neki svoj način i na novi način se prikazati publici. Ja nisam rekao ništa od toga, ali da. Pa jo, kako ću ja to smislit nešto? Pa ne znam, probaj nešto. Aj, baš. Kaj? Kažeš prijave su do 22.10. I želiš da kažem publici da se prijave zajedno sa mnom? Pa može, budem nekak smislio to. Opet nisam to rekao, ali da. Aj. Ej lik, moram čekati još par mjeseci za novi video, da mi na kraju baciš neku anime pjesmicu na kraju ili ti kako piješ neki sok, letiš van za ozbiljno. Ne bi ja nikad tak nešto napravio. Aj, peace. Aj, smislit ću nešto. Jajem ti se, peace. Pa je... Ko je sad ovaj? Kaj on hoće od mene? Halo? Metnem ti ga malo.